Pored projekcije najnovijih filmskih ostvarenja u Domu kulture Pirot, u toku je upis novih polaznika sekcija koje rade pri ovoj ustanovi. Bioskop, naravno bioskop cele godine radi onako kako smo zaista i želeli da radi. Sve one svetske premijere koje se emituju po svetu, naši sugrađani imaju prilike da gledaju kod nas u bioskopu, tako da tu zaista možemo da budemo zadovoljni. I naravno pozivamo i sve one koji nisu do sada bili u bioskopu ili koji retko dolaze, neka dođu da pogledaju. Što se sekcija tiče, od ove godine imamo još jednu sekciju, u pitanju je plesna sekcija koju vodi Tijana Ćirić. Zaista je veliko interesovanje i za tu sekciju. Naravno, tu imamo i folklorni ansambal, sve sekcije vrše upis od najmlađih do veterana, Horić, imamo i sekcije koje su, kao što su škola gitare, još jedna plesna sekcija, aerobik, tako da ima zaista puno sekcija koje bi mogli naši sugrađani da posete, znači od onih najmlađih do onih najstarijih. U planu je i nekoliko koncerata i poseta sajmu knjiga u Beogradu. Naredne nedelje 17. imamo koncert folklornog ansambla Venac iz Zvečana. Koncert bi trebao da bude od 19.30 u sali Doma kulture. 26. planiramo koncert Magnifika. Mislim da će to izazvati ovako interesovanje kako i očekujemo. To će biti u Domu vojske. Koncert hora ćemo imati do kraja meseca, čini mi se 20. oktober da je u pitanju. I sigurno će biti još nekih dešavanja i o tome ćemo blagovremeno obavestiti naše sugrađane. Što se sajma knjiga tiče, uskoro je Beogradski sajam knjiga. Ja ću naravno posjetiti Beogradski sajam knjiga kako bismo dogovorili i sa izdavačima i sa onima koji su svih ovih godina tu. Naredne godine nas očekuje 20. sajam. Očekujemo da zaista svi oni koji su i do sada dolazili dođu i naredne godine, da nađemo nekog novog, da vidimo ko će od pisaca doći. Sajam lova trebalo bi da bude održan od 7. do 11. novembra u sali Doma vojske, najavio je Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot. Polako se ova ustanova i Narodno pozorište Pirot pripremaju za svečanost povodom obeležavanja Dana grada.